I wielkie pozdrawiam swojima, dobro zaszło moje nowe wideo. Danas ćemo, danas ću da vam pokažem glitch. Idem da krenimo. I želim da pozdravim Joleja, Joleta. I on ima YouTube kanal. Svi, YouTube kanal mu se zove D-J-O-L-E Pro, to je zajedno sve malim slovima, Jole Pro. I odvojeno 2009. Svi ga zapratite da, da me prestigne sa subscriberima. Da, ima 20 i nešto subscribera. Ako bude stigao do 30 subscribera. Ako bude stigao do 30... Može da stigne i do 30 ili do 20. John. Još malo fali da dođe klub do 10, do, brate, do 100.000. Ajmo klub. Svi uđite u Jole King 854, prvi je po redu. To je najbolji klub na svijetu. Prvi je po redu, to je najbolji klub na svijetu. Ljudi moji, svi zapratite Joleta, zove se Jole, Jole, D-J-O-L-E, Pro, 2009, 2009, da, to je to. U igrici je bio pre 2 sata, pre 1 sat. Ovo je njegov profil, naravno u igrici. Ba... Najbolji profil, najbolji akaunt na svijetu. Pozdrav za njega. Pozdrav za Joleta. Pam, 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 pam. I pozdrav za Jovana. Sad idemo u njega. Možda da idemo u tome što dajem što. Val da idemo, ajde. Ajde. Ok, da igramo. Evo se bar ovim. Brate, trebao sam sa Mortisom. Fuck. Sorry, don't act. Izvinite što mi je loč internet i što mi koči igrica. Biće malo lagovanja. Ujedaj. Gde tamo bre, bacaš tu flašu piva? Baca flašu... trebao sam derala. Drugi gen će biti dere. Ovo je 6. epizoda, ja mislim. Imam bolje, vidite kada ga bude magičala. Dobro što. Ovdje da radim. Vidjelo sam gdje. A evo ga da radim. Evo da radim. Darlinko. Darlinko. No, sorry, Max. Sorry, Max. Sorry, Durmax. What the fuck? Ja sam prikala. Nije lošo, nije lošo. Još jednom velik pozdrav za Joleta. Ukucajte njegov njegov YouTube kanal je D-J-O-L-E-P-R-O. Su spojeni. To je spojeno. D-J-O-L-E, D-J-O-L-E, kao Jole.
Vro isto je malim slovima i spojeno je. Spojeno je a 2 i 2 i 2 0 0 9. To je njegov plan. To je njegov plan. Idemo. Znači da ćemo ti. Mogu da bržim. I velik pozdrav za Jovana, i za Đoleta, i za Luka Jelenić. Svi ga zapratite. Đoleta i Luku. Luka se zove Lux Kralj, a Đole se... Ukucajte L-U-K-S, ne kucajte X. Ne kucajte X, ukucajte samo L-U-K-S. Lux Kralj. Ukucajte samo Lux Kralj. Da bi zapratili Luka, da bi zapratili Đole, to ukucajte na YouTube-u. DJOLE PRO 2009. DJOLE PRO je sve malim slovima spojeno, a 2009 to je odvojeno. Idemo se bujem. Ajmo. Šta je ovo, jedino sam Baranom pobedio. Jedna čekam sutra da radim na box openu. Ko zna ko ću na to veselje, možda kupim još jedan mini box. Sutra odmah ujutru, čim ustanem radim box opening. Svi znate da ja, neko zna, neko ne zna da ja kasno ležem. Pola vas ne zna. Fuck! Fuck, man! Brš! Mar, pre! Idemo sa Karlom. Samo još jedno sa Karlom i... Prekidam. Ako ovo izgubim, ja prekidam epizodu. Zdrava hrana teretana, stalno se pumpam, smara me mama, kaže sine, što toliko jedeš, od tih steroida nećeš moći da jebeš, baka prasa teretana. Najbrže je rušenje kutija. Beži, Spajkić! Beži, mali Šime! Mali Šime! Nemoj, mali Šime! Ti si noob! Mali Šime je noob! Ajde, dođe. Dođe, Spajkić! Idemo ovdje. Štakamo se, štakamo, štakamo se, štakamo, štakamo se, štakamo. Ajde, poubijaj. Fuck, on sada me je. Fuck you, bitch. Ja sam to. Bez. Ako nekada budem stigao do 100 subscribera, a imam sada 21 subscribera, ako nekad budem stigao
do 100 subscribera, pravit ću specijal za 100 subscribera. Imat ću sat vremena. Da. Sat vremena ću snimati zato što će biti specijal. Da. Hoćemo biti prvi. Nećemo. A, za malo da budemo prvi. I ljudi moji, to je to što se tiče ove epizode. Nadam se da ste uživali, bacite like, share, subscribe. Mi se vidimo na sljedećoj epizodi. Pozdrav!